Ije, šta je bilo? Je. A samo zanima šta je bilo. A zanima mene, evo da pričam. Daj mi ruke. Nema za tebe kec. Šta je bilo sa Nemcem, Francuzom i Bosancem? Engles, Francuz i Bosanac, šest puta ti ponavljam. I... I... E, izgubili se na pustom mostu. Ne pute, ne znaš. Ali, osoba nije bila pusta. Ne pute, ne znaš. Nema se bili kanibali, šta je bilo što je ne znao neko ne znaš. Da ne pita znaš. Da. Ne pijeki po me čakovi. Ne pijeki po me čakovi. E, i glavni poglavica tih kanibala. Ajde. Ima li vas, kaže. Preživite se. Ako nađete 10 vrsta... A znam. Ne, neke, da, čuti, ne možeš. 10 vrsta iste vočke, iste veličine. Tako. Kamu ga pobacim, nađu kasnije, evo, kada se kada pobacim. Mislim, ja bio tamo.